Pre dva dana politička grupacija, koja mislim da se zove Pirot protiv nasilja, održala je konferenciju za novinare, a glavna tema je bilo javno preduzeće Vodovod i naravno ja kao direktor. Napali su, čini mi se, jedno od najboljih preduzeća u oblasti vodosnabdevanja u zemlji, verovatno iz politički motivisanih razloga. Ne želimo da ulazimo naravno u neku veliku polemiku oko politike i oko svega toga, ali samo hoćemo da istaknemo neke činjenice koje su evidentne. Kada kažem jedno od najboljih preduzeća u oblasti vodosnabdevanja, postoje objektivni kriterijumi na osnovu čega se sve to procenjuje. Najpre, zadnjih 20-ak verovatno i više godina ovo javno preduzeće posluje finansijski pozitivno, ispunjava sve svoje obaveze u zakonskom roku prema državi, prema radnicima, prema dobavljačima i naravno ima dobru likvidnost. To je jedan od kriterijuma. Svake godine ovo javno preduzeće izdvaja sopstvenih sredstava preko 50 miliona dinara za investicije. Evidentno je to valjda na našim ulicama, zamena vodovodne mreže pre svega, i te investicije će biti naravno sve veće i veće. Ono što je naravno naša osnovna funkcija, to je uredno vodosnabdevanje grada Pirota i 23 sela koje su u našem sistemu. Bez obzira na vremenske prilike, da li je suša, da li je leto ili imamo kišni period, kada smo omogućili apsolutno da svi imaju uredno vodosnabdevanje. Podatak kojim se svakako dičimo, to je da grad Pirot ima pokrivenost vodovodnom mrežom 100% ili 100%. 99% je grad pokriven kanalizacionom mrežom. Kada je u pitanju širi reon, odnosno grad i okolna sela, i tu su, čini mi se, procenti sasvim dobri. Pokrivenost vodovodnom mrežom je 92%, a pokrivenost kanalizacionom mrežom 82%. Malo koji grad ili opština u Srbiji može da se pohvali da sva veća sela u okolini imaju, pored vodovodne, imaju i kanalizacionu mrežu. U zadnjih 10-ak godina javno preduzeće Vodovod je, kao što sam rekao, mnogo toga investirao. Preko 7 miliona evra, čini mi se da smo sračunali samo od 2015. godine, to sada je uloženo u vodovodni sistem. Pomenut ću samo neke važnije stavke koje smo mi radili. Zamenjeno je ukupno 61 km vodovodne mreže, od toga 42,5 km u gradu i 19,5 km u selima. To je nešto što može svakako i da se proveri i da se izmeri i mislim da takve podatke ne može niko da pobije. Urađena je kanalizaciona mreža u dužini od 37 km. Ako je neko zaboravio, Gradašnica, Krupac, Poljska Ržana, selo Izvor, deo Gnjilana koji nije imao kanalizaciju. 37 km kanalizacione mreže urađeno. Izvršena je rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, jedna od najvećih investicija koje je imalo ovo javno preduzeće sa 5 milijona 700.000 evra, što nam je omogućilo malo pre naveden podatak da možemo uvek i u svakom trenutku da imamo pouzdano snabdevanje vodom, znači jedna savremena crpna stanica ili fabrika vode za piće. Uradili smo SCADA sistem, jedan od najsavremenijih koji postoji u javnim preduzećima, koji nam je opet omogućio da pratimo iz jednog centra sve bitne parametre kada je vodosnabdevanje u pitanju. Govorimo o protoku, o infekciji vode, o merenju mutnoće, što nam svakako olakšava ovaj posao i omogućava eventualne brze intervencije na terenu. Urađene su dva mini postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u selu Krupac i selu Izvor, što opet ide u prilog ekologiji, odnosno pre svega da nam Nišava bude čista, da kroz grad Pirot prolazi potpuno čisto. Kao što sam rekao, evo samo ovih nekoliko stavki čine 7 miliona evra ulaganja javnog preduzeća Vodovod. E sad, da se vratimo na navedenu konferenciju za novinare, gde ja sam uspio da izvučem nekoliko pitanja iz svega toga i naravno želim da ih uskratim za odgovor. Jedno od konstatacija je bilo zašto nije završena kanalizacija u selu Izvor. Govorimo o Žarku Todoroviću koji je postavio ova pitanja. Radi se o nekih 300 metara kanalizacije u selu Izvor koji nije završen. Odgovor je naravno bit će završeno i to tamo još uvek radimo. Ali ono što bih hteo da kažem, ako neko ne vidi da je urađeno 37 km kanalizacije, a vidi da nije urađeno 300 metara u selu Izvor, pa onda možda ima problem sa dioptrijom, pa bi gospodin možda mogao da konsultuje i svoje kolege. Jedno od pitanja, zašto nije zamijenjen glavni cevovod od sela Krupac do Pirota?
Od navedenoj relaciji postoji 752 parcele koje lokalna samouprava mora da reši eksproprijacijom ili da odredi službenost prolaza. Kao što vidite, potrebno je vreme da se sve to uredi. Ovakve kritike javnog preduzeća Vodovod, čini mi se, bez argumenta jednostavno ne stoje. Za ove poslove je potrebno vreme. Kada se budu rešili imovinski odnosi, mi smo svakako spremni da uradimo i taj glavni cevovod u dužini od nekih 7 km, znači postoji projekat, postoji sve ono što smo mi mogli da uradimo kao javno preduzeće. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, opet jedno od pitanja Žarka Todorovića, kao predstavnika ove političke grupacije. To je suviše ozbiljno pitanje, čini mi se da bi Žarko Todorović nama objašnjavao kako treba da izgleda jedno postrojenje. Ja sam ovdje uzao samo jednu studiju koja je rađena pre nego što je rađen ovaj projekat ovog postrojenja. A to će biti jedno od najsavremenijih postrojenja u Srbiji. Solarno sušenje mulja, priređeni su solarni paneli za pokretanje čitave ove fabrike, što će svesti sve troškove na minimum. Čak imamo i prečišćavanje predviđeno u tom projektu, prečišćavanje vazduha pre nego što to uopšte ode u okolinu. Znači, apsolutno sve norme ekološke su preduzete u ovom projektu. Zašto on još nije realizovan? U ovom trenutku grad Pirot je preduzeo sve što treba, otkupio sve parcele, uskoro će biti tamo rađena i pristupna saobraćajnica, a ono što je trenutno mali problem ili neka naša mala borba, to je odnos ili koji će biti odnos kredit i donacije. U ovom trenutku mi imamo 50% donacije, to je nekako 7,5 miliona evra, i predviđeno su takozvani meki krediti od 50%. Sa grejs periodom mirovanja od 3 godine, 10 godine otplate i svega 3,4% godišnje kamate. Mi se borimo da poboljšamo taj odnos, naravno, u korist donacije. Da li ćemo tome uspjeti ili ne, ja se nadam da već na proleći imamo i raspisan tender, da će se javiti izvođači gradova i da će svakako i taj projekat, ne znam zašto se dovodi u sumnju, kad su već ugovori potpisani, bit će realizovan. Ali, kao što sam rekao, u izradi ovog projekta učestvovalo je bar 10 stručnjaka različitih oblasti, tehnologa, mašinskih inženjera, elektroinženjera. I mislim da doktor Žarko Todorović govori o nekim stvarima o kojima stvarno ništa ne zna. Jednostavno, neke stvari treba prepuštiti stručnjacima. Njemu savjet, bilo bi dobro da se usavršava u svojoj oblasti, u oblasti medicine, a ne da naše pacijente jednostavno preusmjeravamo ka Nišu, što mislim da nije dobro. Još jedan govornik je bio, čini mi se, Darko Božić, ako se ne varam, na toj konferenciji za novinare. Mnogo je tu bilo nekih priča, neću sve da ih komentarišem, ali jednu stvar moram da istaknem. Izneta je tvrdnja da mi plaćamo izvršiteljima neku ekstra naknadu. Ovde se radi ili o totalnom neznanju, ili o jako, jako zlonamerno iznetim činjenicama. Znači, nismo mi izmislili ovaj naziv naknada. Komora izvršitelja, država Srbije je propisala način kako se to radi, kako će se zvati ta naknada koja se plaća, a upravo tako su i nesrećno krstili naknada. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija nije dalo ni dinara mimo onoga što po propisima pripada izvršitelju. Znači, ovo je jedna neistina, jedna od mnogih koji se iznose, ali evo, to mi je palo u oči pa se moram da kažem. Ako neko pretenduje da sutra bude funkcioner, da vodi grad, a ne zna neke osnovne pojmove, pa ja onda ne znam stvarno na šta bi to ličilo ili kako bi izgledao taj neki budžet ako ne znate neke osnovne stvari, neke osnovne papire da tumačite. Ovde vidim da su navedeni neki podaci, čitani su podaci iz 2015. godine. Izgleda da je vreme stalo, čini mi se da je sada 2023. Vremenska kapsula ostala izgleda u 2015. godine. Brdo neke stvari koje ja ne bih htio nešto posebno da komentarišem, osim da sve ono što su isčitali, nikakva prijava od strane državne revizije nije podneta protiv Vodovoda, niti protiv mene, niti prekršena, niti krivična. To znači da svi te stvari koje su čitali jednostavno su napomene, koje su navedene, a da prekršaja u tom trenutku nije bilo. Kada već govorimo o reviziji i o transparentnosti, da bih da kažem i sledeće. Svi ovi papiri, uključujući ovaj državna revizija, i svake godine imamo reviziju, svi ovi papiri se nalaze na sajtu Vodova. Naši planovi, naši izveštaji, izveštaji revizije, dostupni su svima. Ako se ne varam,
Darko Božić se bavio i humanitarnim radom. Pa mislim da bi bilo jako dobro, ako već zahtevaju i pričaju o transparentnosti, mogli bi možda da objasne građanima i kako je skupljen, trošen i gde je potrošen novac koji se skupljao za taj humanitarni rad. Je li možda deo tog novca otišao na nešto drugo? Da li na reprezentaciju, da li na političke neke aktivnosti? Pa možda bi mogli to da nam objasne. Kao što sam rekao, što se tiče Borovora, to možete naše poslovanje da vidite na sajtu. Bilo bi dobro da budemo upućeni i za sve ostale pod jednakim kriterijama. Ono što je bilo prvo pitanje, ja sam ga stavio bukvalno za kraj, kad ću u penziju ili zašto nisam u penziju ili već sam penzioner ili ne znam već šta je tamo navedeno. Septembra meseca 2021. godine sam na konkursu izabran za direktora sa četvrogodišnjim mandatom. I ja ne znam iz ove rečenice šta to Žarku nije jasno, koji deo i šta je tu nezakonito. Znači, opet jedna tvrdnja, nešto je nezakonito, nešto nije. Nema ničeg nezakonito. Imam blagi osjećaj da će Žarko Todorović, čini mi se, otići u političku penziju pre nego što ja odem u ovu penziju, jer on ima toliko godina neuspešnog bavljenja politikom da mislim da mu je vreme da ode u političku penziju. Ovim bih ja završio bilo kako polemisanje dalje. Ne želimo da učestvujemo u ovo političko prepucavanje. Javno preduzeće vodovod i kanalizacije je firma koja je zadužena za usluge svim građanima bez obzira na političko opredeljenje, na veroispovest, na bilo šta. Mi jednostavno želimo da radimo naš posao, da bi što možemo. Pročitao sam vam samo neke stvari ovde koje mi radimo i mogu da vam kažem da ćemo taj posao nastaviti još jače i još bolje. Znači, politika ovog grada i politika javno preduzeća vodovod i kanalizacije, stalno investicije, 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 jer bez toga nema napretka. A mogu da vam kažem, znači da upravo ćemo i ovih dana krenuti sa novim investicijama, da Veliko Selo treba da dobije kanalizaciju, da ćemo tamo krenuti sa radovima, da je to uvod za kanalizaciju i za ostala sela na kružnom putu, Mali, Veliki, Jovanovac i Trnjana. Znači, projektna dokumentacija je gotova, mi ćemo krenuti tamo sa radovima, želimo da rešimo odmah posle zime i deo Berilovca kada je u pitanju kanalizacija, to će biti još jedna velika investicija, vrednost preko 46 miliona dinara. Iskreno tu očekujemo i malo pomoć lokalne samouprave što se tiče financija. Pošto smo naši planovi praktično završeni, eto mogu da vam kažem da mi opet planiramo za sledeću godinu najmanje 15 miliona dinara ulaganja u vodovodnu mrežu u gradu, da ćemo još toliko odvojiti za sela, kao što vidite ne pravimo razliku između grada i sela, opet zamena vodovodne mreže, i da ćemo nastaviti da radimo još jači i još bolje. Interesantna je stvar, ja se nadam da ćemo već na proleće ne početi, nego možda i završiti jedan interesantan projekat, a to je solarna elektrana na crpnoj stanici Berilovac. Od ministarstva građevine smo dobili neke 14 miliona dinara donacije, ostalo ćemo pokriti mi do nekih 20 miliona koliko je procenjena vrednost svega ovoga. Ovo će doprinesti energetskoj efikasnosti, manje će biti računira nam se za električnu energiju, a to opet znači ostaće više para za ove investicije o kojima govorimo. I na kraju, želeo bih, to možda nekome jeste bitno ili nije, ali jeste i nama i onima korisnicima, javno preduzeće vodovod i kanalizacije posle svoje osnovne funkcije. Čini mi se da je društveno odgovorna firma i učestvuje u životu i radu ovog grada. A to znači pomoć i sportskim klubovima, to znači pomoć mesnim zajednicama. Znači, ja mislim da ne postoji maltene sportski klub koji nije dobio neku pomoć, makar i minimalnu, od ove firme. Mi smo deo ovog grada i naravno da delimo sudbinu ovog grada, želimo da pomognemo svima koji su pre svega pozitivni, koji žele da rade i da svi zajedno napredujemo.